U povijesti koja se ovdje saopštava, imena junacima bit će podeljena na kraju, umjesto na početku izlaganja. Na Prestoničkom matematičkom fakultetu upoznao nas je moj mlađi brat koji je studirao filologiju i vojnu veštinu. Pošto je tražila kolegu sa kojim bi spremala matematiku 1, počeli smo da učimo zajedno, a kako nije bila iz provincije kao ja, učili smo u velikoj kući njenih roditelja. Svakoga jutra, prilično rano, prolazio sam pored sjajnog automobila marke Leyland Buffalo, koji je pripadao njoj. Pred vratima sam se saginjao i tražio kamen, stavljao ga u džep, zvonio i peo se na sprat. Knjige, sveske, instrumente nisam nosio, sve je stajalo kod nje i bilo uvek spremno za rad. Učili bismo od 7 do 9, a zatim bi nam bio donet doručak. A potom bismo nastavili do 10, a od 10 do 11 obnavljali smo uglavnom već pređeno gradivo. Sve to vrijeme ja sam u ruci držao kamen koji bi za slučaj da zadremam ispadao na pod i budio me preno što se mašta primeti. Posle 11 ona je učila i dalje, ali ja sa učenjem nisam nastavljao posle pomenutog časa. Tako je ispit iz matematike spreman svakog dana sem nedelje kada je opet ona učila sama. Rezultati su bili takvi da je veoma brzo zapazila kako ja ne uspevam da je pratim i da moje znanje sve više i više zaostaje za njenim. Pomišljala je da su moji odlasci uslovljeni željom da se malo i sam spremam iz lekcije koje sam propustio, ali ništa nije pominjala. Neka svako kao glista jede svoj put pred sobom, pomišljala je, svesna da učeći drugog sebe ne uči. Kada je došao septembarski rok, dogovorili smo se da se ujutro na dan polaganja nađemo i da zajedno odemo na ispit. Onako uzbuđena nije stigla da se naročito iznenadi što se tog dana nisam pojavio i što me nije bilo ni na polaganju. Tek pošto je položila ispit, stigla je da se upita šta se to sa mnom dogodilo. Ali mene nije bilo sve do zime. Što bi u ostalom svaka buba med brala, zaključila je ona, ali je ipak ponekad postavljala samoj sebi pitanje. Šta li on to u stvari radi? Sigurno je jedan od onih nosača osmeha koji svoju robu kupuje na istoku, a prodaje na zapadu, ili obratno. U vrijeme kada je trebalo spremati matematiku 2, srela me je iznenada jednog jutra zapazivši sa interesovanjem nove zakrpe na mojim laktovima i novu izraslu kosu koju nije vidjela ranije. Sve se ponovilo kao prvi put. Svakoga jutra dolazio sam u određeno vrijeme, a ona je silazila kroz zelen i slojevit vazduh, kao kroz vodu punu hladnih i toplih struja. Otvarala mi vrata, sanjiva, ali sa onim svojim pogledom kojim se razbijaju ogledala. Posmatrala je jedan trenutak kako bradu cedim u kapu i kako svlačim rukavice. Sastavivši srednji prst i palac, odlučnim pokretom posuvraćao sam ih jednovremeno na naličje, skidajući ih tako istim zamahom obe s ruku. Kad je to bilo gotovo, ona je bez odlaganja prelazila na rad. Bila je rešena da punom snagom uči, što se događalo svakodnevno. Sa neumornom voljom i sistematičnošću ulazila je u sve pojedinosti predmeta, bez obzira da li je to bilo izjutra dok smo još sveži počinjali rad, posle doručka ili pred kraj, kad je radila nešto sporije, ali ne preskačući ni jednu sitnicu. I dalje sam odlazio u 11 i ona je opet ubrzo opazila da ne uspevam da održim pažnju, da moji pogledi ostare za sat i da zaostajem. Posmatrala je moje noge, od kojih je jedna uvek bila spremna da korakne, dok je druga bila potpuno mirna. A onda su menjale uloge. Kada je došao januarski ispitni rok, imala je utisak da neću biti u stanju da položim ispit, ali je ćutala, osjećajući se pomalo i sama krivcem. Uostalom, zaključila je, treba li da ga poljubim u lakat da bi naučio? Ako hleb seče na glavi, to je njegova stvar.
Kad ni tog puta nisam izašao na ispit, ona se ipak začudila i posle polaganja potražila spisak kandidata da proveri nisam li možda predviđen za popodne ili za neki drugi dan. Na njeno veliko iznenađenje, mojeg imena uopšte nije bilo u spisku za taj ni za bilo koji drugi dan tog ispitnog roka. Bilo je očigledno, ja ispit u tom roku nisam ni prijavio. Kada smo se u maju ponovo videli, ona je spremala prenapregnuti beton. I kad je na pitanje da li spremam za ostale ispite dobila odgovor da ja spremam prenapregnuti beton, nastavili smo s učenjem zajedno i po starom kao da se ništa nije desilo. Celo proleće proveli smo u učenju, a kada je prispeo junski rok, ona je shvatila već unapred da se ja ni ovoga puta na ispitu neću pojaviti i da se nećemo videti sve do jeseni. Posmatrala me zamišljeno lepim očima svog širokog lica, između kojih je bilo mesta za cela jedna usta. I stvarno, sve se ponovilo još jednom. Ona je polagala i položila prenapregnuti beton, a ja uopšte nisam izlazio na ispit. Vrativši se kući, zadovoljna postignutim uspehom, ali u potpunoj nedoumici što se tiče mog položaja, zapazila je da sam u žurbi prethodnog dana kod nje zaboravio svoje sveske i među njima je našla i moj indeks. Otvorila ga je bez razmišljanja i sa zaprepašćenjem ustanovila da uopšte ne studira matematiku, da nisam čak ni upisan na matematički fakultet, nego na jedan drugi, gde redovno dajem ispite. Setila se beskrajnih časova zajedničkog učenja, koji su za mene morali biti uzaludan napor bez svrhe, čisto gubljenje vremena, i postavila neumitno pitanje. Zbog čega? Zbog čega sam toliko vreme provodio s njom učeći predmete koji nemaju nikakve veze sa mojim interesovanjima i ispitima koje treba da polažem? Razmišljala je i došla do jednog jedinog zaključka. Uvek treba uzeti u obzir i ono što je potpuno prećutano. Sve je bilo ne zbog ispita, nego zbog nje. Ko bi rekao, pomislila je, da ću biti toliko stidljiv i da godinama neću biti u stanju da joj otkrijem svoju naklonost. Odmah je otišla u iznajemljenu sobu gde sam stanovao s nekoliko vršnjaka iz Azije i Afrike. Začudila se oskudnosti koju je videla i dobila informaciju da sam otputovao kući. Pošto su joj dali i adresu jednog malog mesta blizu Soluna, sela je bez razmišljanja u svoj Buffalo i pošla ka Egejskoj obali da me traži. Rešena da se ponaša kao da se ništa neobično nije dogodilo. Tako je i bilo. Stigla je u sumrak i našla na obali označenu je kuću otvorenu širom s velikim belim bikom vezanim za klin, na koji je bio nabijen svež hleb. Unutra je opazila postelju, na zidu ikonu, ispod ikona jednu crvenu kićanku, probušen kamen vezan u uzicu, čigru, ogledalo i jabuku. Na postelji ležala je mlada, naga osoba, duge kose, opaljena suncem, leđima okrenuta prozoru i oslanjena na jedan lakat. Duboki oluk što se spuštao duž leđa i završavao između bedara, blago povijen, nestajao je ispod grubog vojničkog ćebeta. Imala je utisak da će se devojka svakog trenutka okrenuti i da će onda moći da vidi i njene dojke, duboke, snažne i sjajne na toploj večeri. Kada se to stvarno dogodilo, videla je da u krevetu uopšte nije ležala žena. Oslonjena jednu ruku, žvakao sam brkove pune meda koji mi je poslužio umjesto večere. Kad je bila opažena i uvedena u kuću, još uvijek nije mogla da se otme onom prvom utisku da je u mom krevetu zatekla žensku osobu. Ali tog utiska, kao i umora od duge vožnje, ubrzo je nestalo. I stanjira koju je na dnu imao ogledalo, dobila je dvostruku večeru. Za sebe i svoju dušu u slici. Pasulj, orah i ribu. A pre obeda malu srebrnu paru, koju je, kao ja, držala pod jezikom dok smo jeli. Tako smo jednom večerom bili nahranjeni sve četvoro. Nas dvoje
i naše dve duše u ogledalima. Posle večere prišla je ikoni i upitala me šta ona predstavlja. Televizor, rekao sam. Drugim rečima, to je prozor u jedan svet koji se služi matematikom različitom od tvoje. Kako to? Vrlo jednostavno. Mašine, letelice i vozila sastavljene su na osnovu tvojih kvantitativnih matematičkih procena, oslanjaju se na tri elementa koji su potpuno lišeni kvantitativnosti. To su jednina, tačka i sadašnji trenutak. Samo zbir jednina čini količinu. Sama jednina lišena je svake količinske samerljivosti. Što se tačke tiče, pošto nema ni jednu dimenziju, ni širinu, ni visinu, ni dubinu, ona nije podložna ni merenju, ni računanju. Najmanji sastojci vremena pak uvek imaju jedan zajednički imenitelj, to je trenutak sadašnjosti, a on je također lišen kvantiteta i nesamerljiv. Tako osnovni elementi tvoje kvantitativne nauke predstavljaju nešto čijoj je samoj prirodi tuđ svaki kvantitativni prilaz. Kako da onda verujemo takvoj nauci? Zašto mašine načinjene po meri tih kvantitativnih zabluda imaju tako kratak vek, kraći od ljudskog 3, 4 ili više puta? Pogledaj, i ja imam belog bafala kao i ti, samo on je drugačije načinjen od tvog, programiranog u Leylandu. Proveri ga i vidjet ćeš da je u ponečem i bolji od tvog. Je li pitom? Pitala je s osmehom. Kako da ne? Probaj, slobodno. Pred vratima pomilovala je velikog belog bika i polako mu se popela na sapi. Kad sam ga i sam pojahao, okrenuvši leđa rogovima i gledajući u lice, poterao sam ga duž mora, tako da je s dve noge gazio vodu, a s dve zemlju. U prvi mah bila je začuđena kad sam počeo da je svlačim. Komad po komad njene odeće padao je u vodu, a zatim i ona počela mene da raskopčava. U jednom trenutku prestala je da jaše bika i počela je da jaše na meni, osjećajući kako sam u njoj sve teži i teži. Bik pod nama činio je sve što bismo inače morali sami činiti i ona više nije uspevala da razlikuje koje pričinjava zadovoljstvo, bik ili ja. Sedeći na tom dvostrukom ljubavniku, videla je kroz noć kako smo prošli pored šume belih čempresa, pored ljudi koji su na obali skupljali rosu i probušeno kamenje, pored ljudi koji su u svojim senkama ložili vatre i spaljivali ih, pored dve žene krvotočive svetlošću, pored bašte, dva časa duge, gde su u prvom času pevale ptice, a u drugom padala veče, u prvom času cvetalo voće, a u drugom iza vetrova vejao sneg. Onda je osjetila da je sva težina iz mene prešla u nju i da obodeni bik naklo skreće i odnosi je u more, predajući nas najzad talasima koji će nas razdvojiti. Pa ipak, o svom otkriću nije mi rekla ni reč. U jesen ona je spremala diplomski i kad sam je ponudio da zajedno učimo, nije se ni malo iznenadila. Kao i ranije, učili smo svaki dan od 7 do doručka i zatim do pola 11, samo što više nije nastojala da i ja savladam predmet, a ja sam ostajao i posle pola 11 pola časa koji su nas odvajali od knjiga. Kada je u septembarskom roku dala diplomski, nije se ni malo iznenadila što na ispit nisam i ja izašao zajedno s njom. Iznenadila se kad me posle toga više nije videla. Ni tog, ni sljedećih dana, ni sljedećih nedelja, ni sljedećih ispitnih rokova. Više nikad. Začuđena, zaključila je da njene procjene mojih osjećanja za nju očigledno nisu bile tačne. Zbunjena što ne može da otkonetne u čemu je stvar, sedela je jedno prepodne u sobi u kojoj smo godinama zajedno učili i tada joj je pogled slučajno pao na Wedgwoodov pribor za čaj koji je još od doručka stajao na stolu. Tada je shvatila. Mesecima, iz dana u dan, s ogromnim naporima i beskrajnim gubljenjem vremena i snage, radio sam s njom samo da bih svakog jutra dobio topao doručak.
jedini obrok koji sam mogao sebi priuštiti tokom tih godina. Shvativši to, upitala se još nešto. Je li moguće da sam je u stvari mrzeo? Na kraju, ostaje još jedna obaveza da se, kako je u početku obećeno, junacima ove povesti podele imena. Ako se čitalac već sam nije setio, evo i te odgonetke. Moje ime je Balkan. Njeno? Evropa.